Evo, svake godine se vidimo ovde u centru. Danas ste počeli novogodišnje, da kažemo, prodaje, ukrasi, rekviziti. Kaže mi, šta imate u ponudi? U ponudi imamo čestitke, ukrase, znači sve novogodišnje. A kaže mi, kako se kreću cene? Pa cene se kreću od 10 dinara do 100 dinara. To je za čestitke, jel tako? Za čestitke, za ukrase, sve ostalo. Onako simbolično, što jeftinije to bolje, jel tako? Da. A, u odnosu na prethodne iskustva, kako ljudi kupuju? Da li je prodaja dobra? Pa, pomalo. Trenutno smo sad počeli, pa slabije. Da kažemo, otprilike okvirno, u koje vreme ljudi najviše kupuju? Jel čekaju pa, onih zadnjih 5 dana? Pa, otprilike 10 dana pred kraj godine. Kreće prodaja novogodišnjih rekvizita. Kažete mi, šta sve prodajete ove godine? Pa svaka godina je isto. Ukrasi, znači girlande, baloni, sve što je za decu, za stare i za mlade. Posebno interesantno je da uvek imamo veliki izbor čestitki. Da. Da li si dalje očuvala ona tradicija da ljudi za novu godinu kupuju čestitke, ipak šalju čestitke u ovoj eri interneta? Ipak šalju, jer je opet ta tradicija i neko poštovanje. Kad dolazu i stariji ljudi, uzimaju čestitke, mada i mladi isto kažu, koji imaju daljinu, znači šalju za inostranstvo, mada i ovde, to je, kaže, velika radost za unučiće kad šalju, ili za svoje najbliže, najdraže. Znači, tradicija se nastavlja bez obzira što je internet. Kažite mi, kakve su cene? Cene su prikladne, znači imate od 20 dinara do 70 dinara, mislim da je to minimum čestitka. Ukrasčić je od 10 dinara do 50, znači to je prikladna cena za svakoga. Jer kupuju ljudi, kakva su vaše iskustva od prethodnih godina? Pa, svako, znači, zavisi ko kome šta treba. Cene su prikladne i od danas smo počeli, pa vidjet ćemo. I nadamo se da bolje. Hvala opštini što nas pustaju da prodajemo svaku godinu. Dobro. Dobre. Hvala opštini. To je kao novogodišnji vašar. Tradicija grada, ulepšava se grad, jel tako? Da.